Pozdrav svima, dobrodošli na KPC. U epizodu nečega što baš nemamo ime, tako smo ga stavili na stolu, a i nije nešto što često radimo, vlog, odnosno travel blog, pošto sam bio negde, a bio sam u Nemačkoj nedavno, i to ne da kupim Mercedes, nego sam otišao na sajam društvenih igara. Na zapadu, severozapadu Nemačke, postoji mali grad koji se zove Essen i svake godine, sredinom oktobra, ljudi dolaze tu ne da bi jeli perece, ili da bi pili pivo, ili da bi jeli kobaje, što u svakom slučaju treba da uradite kad dođete u Nemačku, već da bi igrali društvene igre i da bi verovatno kupili mnogo društvenih igara, jezivo mnogo. Viđao sam ljude sa punim koferima već prvog dana. Essen sajam postoji jako dugo i ovo je 40 ili 50 neka godina kako se održava i do sada je bio najveći, tako da nerd stvari prvo. 180.000 ljudi, 4 dana sajma, 1000 i nešto igara od kojih je 300 novo, na oko 100 štandova. Da, u stvari sajam je bio ove godine toliko velik da su morali da otvore još jednu malu halu. Ali, okej, šta je to Essen, zašto bi trebalo dodati tamo i zašto, ako vas zanimaju društvene igre, čak i malo, trebalo bi da vidite to barem jednog dana. Zato što je to prilika da vidite u stvari koliko je velik board gaming kao hobi, da možda upoznate nove ljudi ili da sa svojim društvom, eto, odete jedno zanimljivo putovanje i da vidite prosto taj jedan svet. Jer Essen je 4 dana Disneylanda, bukvalno, ako ste ljubite društvenih igara, a ja jesam. I drugari koji su putovali sa mnom isto jesu. To je mesto na kome ćete, kao što sam rekao, probati par stotina igara, možda i 500 ili 1000, ako uspete, javite kako. 4 dana tokom koji će vam otpasti noge, boleće vas glava i boleće vas leđe od nošenja svih tih igara u rancu ili u torbi, ali opet 4 dana koje uvek želim da ponovim i što više, ovo mi je bila 3. godina kako idem na Essen. I zaista može da se vidi koliko se sajam menjao svake godine, od 2-3 hale do 7, od malih štandova do ogromnih sa video bimovima i zvezdi smrti čitavih, ne bukvalno, koje je imao Asmodi za Star Wars, jer pa godina Star Wars izlazi novi film, a slike s ovoga možete pokažete prijateljima ili rodbini i kažete, da, društvene igre nisu samo Monopol, rizikovani ljudski čoveče, jamb i karte. Mnogo više. I to samo ove godine je izašlo novih 300-400 igara i to je bila prilika da ih kupite malo jeftinije nego što će biti kasnije u prodavnicama, a u ostalom i da opet da vidite šta u stvari tu sve postoji. A postoji zaista mnogo. Bukvalno svako može da nađe društvenu igru za sebe. Da li volite kratke igre, velike igre, brze igre, igre koje ćete igrati u realnom vremenu ili protiv vremena, igre koje vas zahtevaju da se ponašate blesavo ili igre koje su potpuno mrtve ozbiljne. Zaista svako može da nađe igru za sebe i Essen je mesto gde se to sve nalazi pod jednim krovom. Okej, dosadilo su vam društvene igre, hoćete vidjeti još nešto, šta u stvari može da se uradi na Essenu? Možete naravno da pazarite. Geek majice, duksevi, bedžovi, šolje, šta god da vam padne na pamet, verovatno tu ima. Ove godine su bili prisutni malo više i prodavci iz Azije, tako da ste možda mogli da pojedete neku ljutu bombonicu ili da kupite love pillow sa nekim boy bandom iz Japana ili Južne Koreje. A možda ste mogli da popijete i, ne znam, čašu vina, piva, Ne garam, stvarno nisam se napio. Ne, sve okej. Ali zaista ove godine se videlo i koliko je cela stvar veoma velika i internacionalna. Da su dolazili ljudi sa svih krajeva sveta. Vidjeli smo izdavače sa Malti, Kipra, vidjeli smo iz Azije i bio je jedan jako lep japanski štand. Na kraju krajeva smo i našli Damjana, koga vjerojatno znate s kanala. Damjan je izdao nedavno novu igru. Ćao Damjane! Damjan je u gužvi, pa nismo ga smarali baš puno, ali njegovu igru ćete vidjeti uskoro na kanalu jer je imamo i mnogo je cool, nego da se vratimo mi na sajam. Pored svega toga, bilo je i svetsko prvenstvo u društvenoj igri Carcassonne, ljudi su slagali neke pločice, puteve, kući da bili poene, ko voli neki izvoli, sve je to super. Bilo je drugih zanimacija kao što su escape roomovi koji su i dalje popularni, bile su nagradne igre koje mi nismo stigli da sve doverimo i da, generalno došli smo tu da kupujemo igre, a kupili smo ih jako mnogo. Možda najlepša stvar kod ovog sajma je što zaista pokazuje koliko su društvene igre za svakoga. Nebitno da li ste došli sa klincima, da li ste vi sami klinac u duši ili imate 75 ili više godina, naći ćete igru za sebe. Zaista 4 dana Essen je nešto što nećete zaboraviti.
A evo i sa kakvim lutom ćete završiti posle 4 dana sajma. Da, mnogo igara i mnogo zabave. Naravno, ako to se možete spakujete u kofere, iako se pomirite sa činjenicom da narednih 6 mjeseci nećete jesti ništa. Send help. To je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Hvala što ste gledali i do sljedećeg viđenja. Živjeli.